Ćao svima! Ćao! Evo ga, specijal za 200.000 subscribera, jeee! Uuuu! Jeee! Ej, 100.000, da, to je ovaj milicin za 100.000. Nego, da se mi vratimo na temu. Dakle, ovo će biti specijal, znači nećemo raditi ništa ozbiljno, nego nešto vrlo neozbiljno. Kao i uvek. Da. Kao što svi rade ovaj smoothie challenge, smoothie. Ja sam smislio nešto isto, ali malo drugačije. Dakle, palačinka challenge. Znači, otprilike isti princip, samo što se radi s palačinkom. Ali, evo da ja vam ispričam kako ćemo mi to sve da radimo. Dakle, prvo, ovdje imamo sve naše namaze. I sad, ovdje tebi može da ispadne super palačinka, može ispadne super slana, može da bude super, super slatka, a može da ispadne neka mešavina. Super slana, super može i super mešavina. Dakle, može ispadne neka mešavina koja je odvratna. I zbog toga, mi sad izvlačimo po jedan ovaj, i odmah ćemo da kažemo koji je. Inače, ima ih 12. I na kraju, kada izaberemo 6 ja, 6 ona, ja ću da napravim njenu palačinku, ona će napravim moju palačinku i moramo da pojedemo. Ko ne pojede, znači, pobednik mora da, to jest može da postavi nešto na Facebooku od ovog drugog, šta god hoće. Znači, šta god hoće. Ako oboje pojedemo ili ako oboje ne pojedemo, onda nikom ništa, onda smo oboje debili. Tako da... I u jednom i u drugom slučaju smo debili, ako pojedemo, iako ne pojedemo. A pazi, možete ispadne super palačink, kako zna. Da. Vi još ne znate šta je ovde sve, ali sad ćete da otkrivate zajedno sa nama. Sa nama. Ajde, Milice, prepuštam ti čas da prvo izabereš jedno. Da prvo otvori. Evo, oću ovu. Dobro, ja ću ovo. Ajde, otvore, da vidimo. Šta si ti dobila? Ja sam dobio dobar, sad ste... Šećer! Ja sam dobio med. Ja sam šećer dobila. Znači, za sada je dobro. Dobro, idemo dobro. Sad ti izbude majonez. U stvari ne, ovo je loš znak. Zato što i ja i ti ćemo imati odvratnu palačinku. Ajde, ajde sljedeći. I ove ću loš. Šta si ti dobila? Džem. Majonez! Znači, moja palačinka je već odvratna, imam med i majonez. Možda da bi imao šećer i džem. Šećer i džem. A sad kad dobim... Ja možem. Sad kad dobiš tunjevi. Već mi nije dobro. Ajde. Ja sam sebi predviđam sudbinu, dobio sam tunjevi. Ja parize. Dobro. Za sada mi se više sviđa tvoje. Ajde, izvali dalje. Ajoj, evo ovo veliko živo. Ja, već mi nije dobro. Šta si dobila? Pavlaku! Ja sam dobio sen. I dalje moja bolja. Ti, to je super, što hoćeš. Ja sam inače kao mali, znači znam da ćete se smijeti, ja sam kao mali opušteno jeo parizer i marmeladu. Ozbiljno. Moj tata jede slanine i džem. Tako da, eto, ajde. Moja je već dovoljno gadna, više me ništa neće iznenaditi. Ketchup! Kornišoni! To za vas koji ne znate šta su kornišoni, to su kiseli krstavčići. Ja, ajde! Evo ću ovaj, se jebaću se, znam, ali nema veze. Krem! Pa šteta! A, tvoja mi je odvratna. O, moja je odvratna. Imam tri slatka sastojka i tri slana sastojka. Pazi, tvoje, šta ti imaš se? Imam šećer, džem, krem, kečap, parizer, pavlaka. Pazi, pavlaka, šta ono, mlečno, kečap i svakako ima u sebi šećer, a puno je parizer. To je odlično. Pazi, ja imam paštetu, kornišoni, senf, tunjevinu, majonez i med. Ništa, idemo da ih sklapamo. Ovako, ciletove muke nisu, znači ciletovim mukama nema kraja. Naime, pašteta je vegetarijanska, tako da će biti odvratna i krenut ću od nje. I to ću da stavim ovako. Znači, ovako. Neće se izmjeći. Ovako će se im pašteti. Ja, već malo smrducka ovako. Pošto je vegetarijanska, malo je gadno. Da, to je vegetarijanska, to mogu misli. A stavit ću malo i tunjevine. Da se pomeša s paštetom. Ovako. Već mi nije dobro. Zavisli, zavisli, sviditi se. Pa,
E sad će da ovako da poređem u sredini krastavce. Ovako. Da budu u sredini onako ko sandvič. I čekaj, imam i sam. I senf. Daj senf. Sada otvorim med. Ja ti ga senf. Ali prvo da stavim med. Na krastavce. Kako si? Kako si? Bezobraz. A tako. Med. Nekam ga ovako, ovdje pa će kita. Stavit ćemo malo senfa. Stavim ga unutra, da ti bi kapi. Je li otvoren senf, jeste? Jeste. Jo, meni je ovo gadno. Dosta senfa. I malo majoneza. Majonez ide ovako. Jebi se. I sad ćemo to sve da urolamo. Ja, znaš kako ovo debelo, ne možem da zatvorim. Ok, tvoja palačinka je spremna. Sad idem ja tvoje. Ajme, kuku. Sad ja stavljam mjericu na palačinku. Počet ćemo od... Ajde, od Pavlaki, recimo. Opa, da. Činilo mi se da nije. Mislim, ona ne želim baš da... Da je, ovaj... Da ju bude loše. Pošto su ovi svi sastojci vrlo okusni. Darom. Onda možemo da stavimo malo džema. Tako. Tako džem. Što ćeš džem i Pavla kad nije tako strašno? Kao cheesecake. Darom. Onda... Ajde mi isperi ovo dok ja stavim ovo ostalo. Možemo da stavimo salamice. Tako. Ovo je inače ona sa kačkavaljem, kao? Tako. Onda možemo da stavimo... Ketchup! Tako. Šta još nekako stavili? Krim. I ovako da bude po sredini. Hvala, hvala. I ovako. Jao Bože, već mi je gadno. Što ćeš, ja bih brate prepojao tvojim rukama. E sad, jedino što kod tebe može bude... Evo, uliži. Jedino što kod tebe može bude gadno je šećer, ja mislim. Evo, ima ovo za kraj šećera. Jao, pa sorry, pa šećer jesi mi kjeđu. Ga. E, dobro. Stavi. Sad ćemo ovo da umatamo lepo. E, tako. Izvali velice. Evo nas. Dakle, napravili smo palačinke. E sad, šta ti misliš o svojoj palačinci? Mislim da je bolja tvoja u svakom slučaju, ali ne... Mene jedino, kod mene jedino plaši tunjevina, ništa više. Ali, znate šta je meni mnogo bitnije od svega? Što je Milica mnogo više gadljiva od mene. Da. Tako da ja mislim da ću ja uspesti da ju pojedem, a ona neće. Ajoj. Ajde da vidim. Mislim, mnogo veće prosim mene. Gdje je probaj? Bukvalno... Meni nije tako strašno. Kao tako neka slana palačinka s tunjevina. Na što je u stvari najviše kvari moja? Med. Meni samo da nema meda, ja bi mogao opušteno da pojedem. Meni je samo sve previše slatko. Dobro, da bi će dijabetes opušteno. Moja je čak i lepa, iskreno. Meni tu nije jedno, sad ipak problem. Moja je čak i lepa. Ozmijem, ja, ali je dobro. Ali ćeš probam ja tvoju tima. Samo jedan zalogaj. Ne. Ima lečpizu. Iskreno očekio sam da ću se spavrećam, ali nije tako što. Lepa je, ali ima ono kiselo od ketchupa, znaš, malo. Ne, meni je čudno. Tako su mi izmešali ukusi da nije strašno. Da, toliko, samo mi je previše slatko. Krem, džem, ketchup, na sve to i šećer. Kako lepo mi liješ. Pa beži!
Ne možeš, ne možeš, pojedeš. Bez, ja ću pojesti pre tebe, a moja mnogo gadnija. Što je više jedan, to je odvratnija. Isto. A ja ovaj krem, fuj. Nek' ne više nikada ne kirati u životu krem. Dobro, Fira. Odustani. Odustani, ne možeš. Te tako gledaj, kapsuš mi, ko stonja. Ne možeš, ne možeš, ne možeš. Ide vreme, Mica. 3, 2, 1. Ja tako da ne možeš? Ne možeš. Mogu. Ne možeš. Ne možeš. A, sam se se ulepljeno meda, krastavce, tunjevine, senba. Šta još sve imam? Majonezio. Majonez nisam uopšte osjetio, recimo. Pa da meni je sad kada nasiće jako ustima, onaka. A to je opet tunje. Čekaj, sad mi je došlo. Odustaje. I, ko je pobednik? Milka! A mogu ja da probam tvoju? A probat ću njenu. Aj, aj. Ti su liku zadno, početka je bila dobra, ali taj napad šećera, ja ne volim puno slatko. Jer da mene taj napad šećera me... Brate! Tvoja je ništa! Znači tvoja je, ovo bi mogao svako pojedati bez problema. Da, ali, znaš kako, posle, mislim, u početku mi je bilo, vidiš da sam došla pred kraj praktično. U početku mi je bilo čak i lepa. Ovo je ništa. I na kraju mi je bilo odvratna. Bukvalno, na kraju ono šećer i šećer i šećer i... Toliko mi se uzmučilo u stomaku da mislim da ću se pretvoriti u kocku šećera i eurokrem sa salamom. Meni je ovo totalno ok palačinka. Zato sam otišao kod nekoga gdje mi je rekao, e, ovo je moj tajni recept, evo, probaj. Ja bi bez problema, ništa mi ne bilo. U jednom slučaju, Cile je pobedio, dokazao zašto je debel, ali srećan. Tako da... Svinja debela. Ne znam ja, zato ćeš ti sad morati da nešto staviš, to jest ja ću morati nešto staviti na Facebook. A morat mislim da ste mnogo zajebano. U svakom slučaju, to je to. Hvala vam za 200.000 subscribera. Tamo negdje posle nove godine će biti jedan giveaway, ali o tome ćemo pričati tada. U svakom slučaju, to je to. To je to. Med. Aaaa.